Miroljub je za kamenovanje. A Isus je rekao, tko je bez grijeha, neka prvi baci kamen, što znači da niti jedan čovjek nije bezgriješan, te nema pravo oduzeti život drugom čovjeku. Problem koji ima ogromna većina ljudi koji se izjašnjavaju da su religiozni je to što ne čitaju Sveto pismo, ne čitaju dakle Bibliju, nego uzimaju tekstove izvan konteksta ili njihovi učitelji ih manipulišu sa njima tako što uzimaju tekstove izvan konteksta. Mi ne možemo danas u Srbiji, u kojoj nije teokratija, da kamenujemo razbojnike, ubice, lažove, zato što nam je nametnuta demokratija i demokratija je jedan razbojnički oblik državnog uređenja. Ako bi se neko usudio da kamenuje nekog razbojnika, lažova, fukaru, bio bi uhapšen i strpan u zatvor. To su pravila demokratije. Jer demokratija promoviše sve oblike nemorala i destrukcije. Slično je bilo u Rimskom carstvu. Znači, Izrael je odbacio Boga, Jevreji su odbacili Boga i bili su pod okupacijom Rimljana. Kurvati se, menjati žene i muškarce u Rimskom carstvu, biti homoseksualac, to je bilo normalno, to je bilo dozvoljeno. I ne smeš ti nekoga da kamenuješ zato što on sve to radi. Znači, ima gej parada u Beogradu, ne možeš ti njih da kamenuješ. Ako i budeš kamenovao, ima da ti izbombarduje NATO pakt. Ima da dođe policija te hapsi. Ne hapsi tebe policija zato što oni imaju nešto protiv tebe, nego oni te hapse zato što moraju da prime platu. Razumiješ, on za platu obezbeđuje i gej paradu i rock koncert i ovo, da bi primio platu, je li tako? Zašto je nama uvedena demokratija? Zato što smo odbacili Boga. Zašto je Jevrejima u Izraelu uvedena Rimsko carstvo, jedna vrsta demokratije? Zato što su odbacili Boga. I sad ti imaš u Izraelu kurvare, razbojnike, razvratnike, bludnike, žderonje, alkoholičare. I sada kurvari doveli neku kurvu kod Isusa. Kurvari. Oni se prave da su pametni. Oni su pobožni, moralni. I doveli oni kurvu kod učitelju, šta ti kažeš? Oni došli da ga provociraju. Jer oni nisu volili Isusa, jer Isus priča o moralu. Oni razvratni kurvari, alkoholičari, lopurde. Šta ti kažeš, učitelju? Evo, uveli smo ženu, uhvatili smo ženu u kurvarstvu. A? Da je kamenujemo. Šta ti kažeš? U Mojsijevom zakonu piše da treba da se kamenuje. A Isus ćuti. Isuse, I nju bacili dole tamo ono prašinu, ono pred Isusove noge. A Isus ćuti, ono. Ja sam o tome pričao, možda, ja mislim da sam pričao, možda nisam. I Isus klekne dole u onu prašinu i krene da piše. A tu su bili Pera, Mika, Laza, Žika, samo nisu se zvali tako, bio neki Šimon, Šmuel, Ješajahu i tako dalje. David i Isus napiše. Šmuel se kurvao sa Mirjam. David se kurvao sa Šošanom. Šaul se kurvao sa ovom i ovom. A tu Šmuel, Šaul, David, sve ovi šmekeri, razumeš, stručnjaci, eksperti. I kad je on počeo da piše, a Isus samo ćuti, kad je Isus počeo da piše po prašini njihove grehe, ovi se svi razbežali. Nema niko. A Isus je njima rekao, ko je prvi od vas bez greha, nek baci kamen. I niko nije bacio kamen. I onda Isus počeo da piše. Neće da bacite kamen, a? Onda počeo da piše. Ovaj se kurvao s ovim, ovaj s ovim. I odjednom nema niko. Ostao samo Isus sa tom ženom. Kaže Isus njoj, gde su ovi što ste optuživali? Kaže, nema ih. Kaže, idi kući i ne greši više.
Ti sad kad bi uveo kamenovanje u Srbiji, pa ko bi preživao? Ko bi preživao u Srbiji? Pa ne bi niko preživao, brata. Ostala bi Srbija na 100 ljudi, je. Tako da u jednom bolesnom društvu Isus kaže: ne boj se malo stado, jer bi volja Oca vašega da vam da carstvo. Ti imaš mali broj ljudi u svakom narodu kojima je stalo do morala. I onda Bog dopušta da se mnogi stvari dešavaju, dopušta da pokuša neke ljude još da izvuče iz kandži greha i nemorala i da ih odvuče negde u prirodu, neki zdrav moralni ambijent. Jer to je jedina realna opcija kako da Bog spasi što više ljudi. Znači, kamenovanje razbojnika, oni koji se kurvaju, koji siluju, može samo u teokratiji. U demokratskom društvu, kao što je bila rimska carevina, nije ona bila demokratska kao u današnjem, iako kao današnje demokratske države, ali danas glavni predmet i na pravnom fakultetu je rimsko pravo. Pagansko pravo. Naravno, tamo se ne uči biblijsko pravo. Tako da to je razlog zašto je Isus u određenom kontekstu, u teokratiji, gde svi znaju za moralne zakone, je kamenovanje. U demokratiji, gde ljudi ništa o moralu ne znaju, niti ih zanima, ne možeš ti ljude da osuđuješ, da ljudi koji su naopako naučeni, da im sudiš. Nego pokušaš da ih naučiš i da im daš šansu za novi život. On je pogrešno naučen, kurva se, drogira se i tako dalje, i ti mu sad daš kvalitetnu informaciju, preko, na primjer, YouTube kanala Pragmatikos, i onda on kaže: čoveče, ja sam živio u zabludi. I on promeni, to se zove novorođenje, on postane novi čovjek. Zato Bog neće da kamenuje ljude u demokratiji, nego pokušava da izvuče koga može da izvuče, a tamo gde su ljudi informisani šta je nemoral, šta je greh i tako dalje, tu onda ide kamenovanje, ali to samo i postoji u teokratiji gde su svi ljudi informisani. Gde ti danas imaš da su ljudi informisani o moralu? Imaš možda u nekim islamskim zemljama, ali to su retke zemlje. U Turskoj nemaš. Turska je sekularna država. To nije teokratska, niti liči na teokratiju. Možda Saudijska Arabija, možda Iran. Tamo ljudi imaju veći nivo svesti o moralu. U Europi, oni tričuke nemaju o moralu. Kod njih ne postoji moral. Postoji državni zakon, moralno je ono što je korisno.